Dobroveče, dobrodošli. Vreme za novo izdanje emisije Između redova i u našoj zemlji pre dva dana obeležen je Svetski dan prava deteta i evo prilike da govorimo upravo o toj temi, a gošću u studiju Belami televizije, gospođa Svetlana Mančić, ona je porodični psihoterapeut u Centru za socijalni rad Sveti Sava u Nišu. Dobroveče, dobrodošli, hvala što ste ovde. Hvala na pozivu. Evo za početak da pogledamo par elementarnih stvari uopšte o ovom danu koji se već izvesno vreme obeležava, a naravno pod okriljem Ujedinjenih nacija. Gledamo prilog. Mišljenje je da promoviše međusobnu interakciju i razumevanje među decom i dobrobit dece u svetu. Ovaj dan se obeležava i da bi se skrenula pažnja javnosti na obaveze društva prema deci, kao i na aktualne probleme sa kojima se deca suočavaju. Dečije prava utvrđena su Konvencijom o pravima deteta, usvojenom od strane Generalne skupštine UN 1989. a koju su ratifikovale 193 zemlje. Osnovni principi konvencije su pravo na život, opstanak i razvoj, najbolji interes deteta, pravo na participaciju i pravo na nediskriminaciju. Fond UN za decu navodi da uprkos postignutom napretku, u Srbiji dalje postoje značajne prepreke koje treba da se savladaju da bi svako dete moglo da uživa svoja prava, da raste i razvije se do svojih punih potencijala. Da, i evo posle ovog kratkog priloga možemo da započnemo našu priču zapravo o deci u Srbiji, o tome u kojoj meri se poštuju njihova prava i šta negde pokazuju statistički podaci. Ja bih samo rekla da čini mi se od pre nekoliko godina se upravo o ovom pitanju pridaje u medijima značajna pažnja, što je jako, jako važno. Čini mi se da se ranije nije mnogo govorilo o tome. Naravno, jer vi ste nam vrlo važna karika. Kad god pričamo i o zaštiti prava, o zaštiti interesa dece, apsolutno, naravno, neću širiti dalju priču, ali ono što jeste moj domen interesovanja i ovo o čemu danas pričamo je upravo i velika uloga medija, jer odatle i kreću i dobre, pozitivne i prenošenje negativnih informacija i prenošenje mnogo čega što nekad i nije potkrepljeno adekvatnim činjenicama i dobrim razumevanjem. Te ovakve emisije su uvek prilika da porazgovaramo. Zbog edukativnog karaktera negdje i da promovišemo to pozitivno roditeljstvo. I ovo je upravo preventivni način rada, kako da radimo na tome da bude bolje deci i generalno društvu u celini. Pa evo, s obzirom da Ujedinjene nacije su obeležile 30 godina od donošenja Konvencije o pravima deteta, a ja se ne bih bavila time šta je sve sadržano u toj konvenciji, ali generalno sve ono što je bitno za pravilan rast i razvoj dece, a po statističkim podacima i istraživanju koje je uradio UNICEF, u Srbiji u ovom trenutku ima 1.290.000 dece, to je znači kategorija od 0 do 14 godina uzrasta. I ono što su najupečatljiviji podaci iz tog istraživanja su da trećina mališana nema dobru ishranu, da polovina dece ne ide u vrtić i da 60% devojčica iz romske populacije uda se, odnosno zasnuje zajednicu, bilo kakvu vanbračnu, bračnu, pre punoletstva. Ovi podaci nam i tekako govore o tome kakva je to trenutna situacija. Podatak da 115.000 dece živi u siromaštvu u Srbiji, podatak da 19% dece nije primilo sve vakcine koje su predviđene, da 50% roditelja smatra da je tačno ono da je batina iz raja izašla, da imamo sve veći porast internet nasilja, samim tim transfer nasilja koji se prenosi u vidu vršnjačkog nasilja, o čemu ćemo i pričati, da mnogo romske dece nije upisano u matične knjige rođenih, maltene ne postoje, nemaju nikakva prava jer zvanično nisu evidentirani u okviru naših zvaničnih dokumenata. Možemo da pričamo o kultu nevinosti koji vlada u romskoj populaciji zbog čega dolazi do rane udaje devojčica i o tome da je sada uveliko priča o tome zabrana maloletničkih brakova. Imali smo jednu tribinu pre nekoliko dana. Koliko je to na nivou donošenja zakona, a koliko je to na nivou praktične primene? Jer mnogo često smo i vi i ja pričali i ranije da imamo dobre zakone.
ali treba da pričamo o dobroj primjeni. Ali možemo li krenuti upravo od ovih elementarnih podataka koji ste naveli? Prvo ste rekli 1.290.000 dece, tako i rekli ste 1/3 dece se ne hrani adekvatno. To praktično znači da su upravo te porodice verovatno ispod te granice siromaštva. Kako to ocenjujete? Porodice u kojima žive ta deca? Pa, znači, ovaj podatak da 115.000 dece živi u siromaštvu govori upravo o tome da je i ovo dečije pravo na zdrav život ugroženo, jer očigledno da ne postoje dobar način ishrane. Pri čemu? Ajde da budemo jasni. Vi kažete 115.000, da, potpuno siromašno, ali vi ste se orijentisali najpre, ja sam se orijentisala na ovu cifru koju ste pomenuli. Rekli ste 1.290.000 dece, a 1/3, znači, se ne neka nikako treba. Poenta nije samo na tome da se radi o deci iz siromašnih porodica, nego je poenta da se deca hrane nezdravo time što upravo i oni koji imaju novac omogućuju deci da kupuju hranu gotovu, kako se kaže, fast food i sve ono, jer kaže dete voli pljeskavicu, dete voli pomfrit, onaj koji je kupljen, mnogo toga što ne spada u zdrave načine ishrane. Jasno. Pa samim tim ne možemo da kažemo da je samo siromaštvo uzrok nezdrave ishrane, nego upravo dobri vaspitni stilovi i to što se nosi iz porodice u smislu zdravih stilova života. Dobro. Ali sada ako se orijentišemo na ovih 115.000, koji su zaista kritični, je li tako, 115.000 je prilično velika cifra, da li onda ima indicija da će država Srbija povećati upravo taj limit koji dodeljuje siromašnim porodicama, govorim zapravo o korisnicima novčane socijalne pomoći, čija se pomoć isplaćuje iz republičkog budžeta, s obzirom na to da kad god dođu vaše kolege i kad govorimo na tu temu, onda kažemo o granice 7 ili 8.000 dinara za jednu osobu i uvek gledaoci otvore to pitanje, pa šta će ta jedna četvoročlana porodica sa 20.000 dinara? Jer će dobiti na kraju 20.000 dinara. Naravno. E sad se tu postavlja pitanje šta je to realno u državi Srbiji. Pričamo o tome da je rast BDP-a, ne znam, ja nisam stručnjak za tu oblast, ali da imamo poboljšanja i da će i ta primanja verovatno da eventualno budu veća. Ali to je već nešto što spada u domen politike. U domenu, znači, ekonomske politike Vlade Republike Srbije u narednom periodu. Evo, ova stavka je meni također interesantna. 1/2 dece od ovih 1.290.000 ne ide u vrtić. Da li, kada je konkretno situacija ovde u Nišu, da li se ovde radi o tome da roditelji negde ne žele decu da vodu u vrtić, skupo im je to, negde oko 4.000 dinara, ili jednostavno nema dovoljno mesta s obzirom na to da i dalje imamo problem sa vrtićima u Nišu? Ovde kaže da deca na uzrastu od 3. do 5. godine, upravo na taj uzrast se negde odnosi ovo, ne idu u vrtić, a svesni smo činjenice koliki je broj čekanja dece. Znači da mi nemamo kapacitete, sad pričamo o Nišu, ali mislim da je realno i na nivou Srbije takva situacija. Znači da se teško dolazi do mesta u vrtiću. Da imamo gde ne rade roditelji, pa onda oni nemaju prava da konkurišu za vrtić. Samim tim su ta deca uskraćena za velike prednosti koje donosi boravak u kolektivu. Koliko je to važno da objasnimo gledaocima? I te kako važno, jer ta socijalizacija dece, uključivanje u tu njihovu vršnjačku grupu, sve aktivnosti koje se preduzimaju na njihovom osamostaljivanju, osnaživanju, na jačanju i na iskorišćavanju svih njihovih potencijala koje imaju, je ono što oni dobijaju kroz jedno takvo zbrinjavanje, ako to tako bo. Jer to nije samo puko čuvanje dece, da ono neko brine da li neće izaći napolje, nego upravo rad na onim oblastima gde možda roditelji i nisu vični, nemaju mogućnosti. Jednostavno, to je ona vaspitna uloga vrtića. Pošto ste vi, dakle, porodični psihoterapeut, može li se dogoditi da jedno dete koje ne pohađa vrtić i nema, recimo, u svom bližem okruženju decu sa kojom bi se igrao, može li negde razviti tu neku osobinu asocijalnost, jer nije navikao da se igra sa drugom decom, nije navikao da deli igračke? Koje posljedice mogu biti
ne boravka dece da, sa drugom decom. Da ne generalizujemo stvari, znači ima negde gde su deca, imaju bake, deke, neko ko se brine o njima, ali tada se podrazumeva da se deca uključuju u neke grupe, kao na primjer pri dečjem kulturnom centru, znači da se radi sa decom. Neće bezuslovno dete koje ne ide u vrtić biti u zaostatku, ali će ovo dete biti u prednosti jer je steklo neke veštine i ovladalo nekim veštinama koje ovo dete nije imalo priliku, za koje ovo dete nije imalo priliku. Tako da treba govoriti o tome da deca kvalitetno provedu to vreme, a sada dolazimo na onu temu šta rade deca koja budu više kod kuće, više su na internetu, sad zavisno uzrasta. Ili drže ta mala deca telefon u rukama i igraju igrice ili gledaju crtane filmove. E tu je problem što mi, ja sam danas imala stranku, troje dece, za svo troje su mi rekli da su bukvalno po ceo dan na internetu i igraju igrice i da oni nemaju mogućnosti da im to zabrane. Znači, radi se o deci od 7, 9 i 11 godina. Oni kažu, mi ne znamo kako da preduzmemo, šta tu treba da radimo, da deca ne bi provodila. A inače su mnogo dobra i mirna su i fina su i ne prave nikakve probleme, sem što su u irealnom svetu. Dobro, a kada govorimo uopšte o vaspitavanju upravo te male dece, da li je tačna ona informacija da dete vaspitavate do četvrte godine? Sve što ste uradili do te četvrte godine, uradili ste. Nakon toga neke stvari ne možete da ispravite, kao i to da i dok je dete malo, jako malo, dok ima svega 2, 3 meseca, 4 meseca, da mama i tate nisu dovoljno svesne da dete već sve posmatra, upija i tako. Čak se govori i o prenatalnom razvoju i o tome kakav je odnos majke prema detetu koje je u stomaku. Znači, i do tog nivoa ide, to su neka sad najnovije neke tendencije i upravo kao da se radi na tome, da se kroz pripremu trudnica koja se obavlja radi i taj psihološki deo da majka ima taj kontakt sa detetom još u tom prenatalnom periodu. I da se ne nervira mnogo jer zapravo tu nervozu može preneti i na plod, jel da? Tako je. A ovo četvrta, peta godina otprilike, ajde da negde kažemo da je otprilike to ta granica. E sad, bilo bi pregrubo da kažemo šta ste uradili, uradili ste i kraje, ali većinu toga mi tada pravimo osnovu. I onda je sve ostalo nadgradnja, ako je ta osnova dobra. Jer kada dete krene u vrtić, na primjer sad aktuelno isto sam imala neku situaciju slično, dete krene i super se adaptiralo na vrtić. To govori o tome da je urađena dobra priprema i da postoji jedan siguran oslonac u porodičnom okruženju i da dete taj odlazak ne doživljava kao strah od gubitka roditelja, strah od podrške, nego mu je upravo to prilika da provede vreme na jedan kvalitetan način u društvu svojih vršnjaka, ali ne igranjem igrica, nego upravo sa sticanjem i socijalnih, emocionalnih, intelektualnih veština, svega. Tako da to šta smo uradili, mi treba da se trudimo roditelji da sve vreme prate šta je to poruka njihovog deteta. Kada mi je skoro hraniteljica rekla, hraniteljica kaže, ja sam u njegovim očima videla da nešto nije u redu. I on joj je nakon toga rekao šta nije u redu. E to je poenta, da ne moramo ni sve verbalno da doživimo, da mnogo toga treba da pratimo i da ne budemo iznenađeni onim što se događa, nego da prihvatimo kao činjenicu, jeste tako, borit ćemo se, to je ono što smo negde na početku vi i ja razgovarali o tome, kako da roditelji reaguju kada čuju da postoji neki problem, ne negacijom, nego suočavanjem sa problemom i preduzimanjem onoga što je u njihovoj mogućnosti. Da, ali ovo pitanje sam otvorila zato što mi jesmo svedoci sve češćeg vršnjačkog nasilja i obično psiholozi u tim školama kažu sve potiče iz porodice, naravno da i sama škola po sebi, odnosno društvo,
društvo ima velike utice upravo na tu decu, ali zapravo vrlo je bitna ta osnova koja dolazi iz same porodice. Da navedemo jedan banalan primer. Ako se dete, recimo, ohrabruje da, na primer, kada padne u krugu svog dvorišta ili tako dalje, znači ako ga ohrabrujete, ustani, ništa, idemo dalje, ništa se nije dogodilo i tako dalje, da će ono kasnije biti borac kroz život ili tako, i lakše će doživljavati, odnosno prelaziti raznorazne prepreke, a ukoliko bude razmaženo derište, jel da celog života će tako biti. Hoćete li neke primere da navedete, koji su to primeri gde roditelji najčešće greše i previše štite svoje dete zbog prevelike ljubavi, a kasnije to isto dete ima problema tokom odrastanja? To je, čini mi se... Znala sam banalna primjer. Ne, priča koja je negde vrlo karakteristična za uopšte sada vaspitanje koje primenjuju roditelji mlađi, da ono štitimo decu bezuslovno, mi ćemo im biti zaštita u svim situacijama, što nije dobro. Dete mora da nauči i da pogreši i da vidi kako da uradi na drugačiji način. Znači, ne možemo mi sve vreme da budemo, upravo je poenta, šta je roditeljska uloga? Osposobljavanje za samostalan život. I onda kad deca počnu da odlaze, kad uđu u one pubertetske godine, adolescentne, pa žele da budu samostalni, a roditelj se nađe u paničnom strahu, tada mi pričamo, uradili ste ono što je već trebalo. Sada posledice dolaze. Znači, ako ste naučili dete upravo to da bude borac, da prihvati poraz, ali da zna da ima sledeća šansa, ono će tako reagovati. Ako ste ga naučili da za sve dolazi i da vi umesto njega radite, onda neće biti dobro. Treba da budete tu kao oslonac, ali ne zamena, u smislu za sve neprijatne situacije da vi radite umesto njega. Od najbanalnijih stvari, kad kaže dete mi, kaže donesi mi čašu vode, daj mi dete koje nije nisko kalendarskog uzrasta. Da, roditelji upravo misle time su uradili dobar posao, nisu uradili dobar posao. A htela sam da navedem jedan dobar primer, jer ja volim i da se primerima bavimo. Pre neki dan sam radila sa devojčicom koja je i počinilac i žrtva vršnjačkog nasilja. Jer to tako obično i bude. Ko počne prvi ovo, a onda krene međusobna tuča. Kad su devojčice u pitanju, obično je to ono povlačenje za kosu, ružne reči. I to se desilo. I one su obe dobile smanjenje ocene iz vladenja. Škola je preduzela mere koje je trebalo. Koliko godina imaju? 13 godina. Ono što je devojčica kod mene izgovorila kad sam je pitala, dobro, to je završeno, da si sada u toj situaciji, šta bi uradila? Kaže, sada bih uradila drugačije jer mi je rečeno koje su u školi, koje su posledice i ono što je meni bilo fascinantno je fascinantno, ali lep primer, možda je prejaka reč fascinantno, da su one dobile zadatak, njih dve, da urade predavanje o tome, o vršnjačkom nasilju i da sada one predoče deci šta to nije bilo dobro i šta to treba da se radi drugačije. Eto dobrog primera kako treba raditi kada je vršnjačko nasilje u pitanju. Jasno. Vrlo interesanta tema. Moramo da krenemo i sada na ovaj podatak da čak 50% nije primilo sve vakcine, ali samo još jednu stvar bih želela da ovde istaknemo. Koliko je važan način obraćanja prema maloj deci, jer deca u svemu kopiraju svoje roditelje. Da li to praktično znači ako neko, recimo, pokušava da napravi red među decom tako što će da viče na njih i tako dalje, da će kasnije i deca negde to poneti iz kuće? Znači, to objasnite malo gledalcima koliko je važna to pozitivno roditeljstvo u smislu da se detetu objasni šta nije bio u redu, da bi znalo za drugi put i da negde svi u kući imaju iste aršine. Ne ono da jedan roditelj kritikuje, a da drugi popušta i dete je zbunjeno i više ne zna o čemu se tu radi. Dete je zbunjeno kad nema pravila jasnih. Dobro. U svakoj porodici gde ne postoje jasna pravila funkcionisanja, postoji i zbunjenost. Objasnite to, odmah recite. Ako recimo neko kritikuje dete... Evo, krećem. Što mi radimo u savjetovalištu? Kada radimo, mi radimo sa roditeljima. To uvek ja potenciram, kaže da dovedem dete. Ne, dođite vi da radimo prvo. I onda kažemo, evo, kako sada razgovaramo i postavljamo pitanje i tražimo jasne odgovore i pitamo ono što ne razumemo,
ali niko ne viče. Tako isto, to je model koji treba da se prenese na porodično okruženje. Upravo to što mi radimo je upravo prevencija i način kako da funkcioniše porodica, jer ako viču, ne čuju se i vika se nastavlja. Kraja nema dok neko ne lupi vratima, već kako šta bude. A poenta je u tome da ako u nekom trenutku i dođe do eskalacije, što je podrazumevajuće, u svakoj porodici ima toga, treba da dođe do onog da kaže stanite sada. Ajde da se smirimo svi, pa ćemo za pola sata, sat vremena da otvorimo priču o tome i da vidimo šta i kako je bilo i da vidimo kako može da se reši i postoji izvinjenje i postoji i kazna, jer pravila podrazumevaju i nagradu i kaznu. Onda gde dete ne zna za kaznu, a pravila nisu jasna, nastaje haotičan model funkcionisanja i to je izvor eskalacije sukoba. Da, to je najvažnije. Da. Dakle, ta pravila i postaviti granicu u samom startu i da se ne događa, recimo, da, na primjer, tata viče, da mama bude maksimalno popustljiva i da dete prosto ne zna. Eto, da, prilike. Da. Najbanalniji primjer, eto isto. Mama vodi dete u obdanište, dete sedi u kolicima. Tata ga vodi u obdanište, dete traži da ga tata drži, jer je tata tako naviko dete. Kad je sa mamom, nema problema. Sa tatom, pošto je to dozvoljeno, ali kad su zajedno, onda nastane problem. Jer dete sad ne zna čija pravila važe. Sada važe, tako. Da. Ovaj podatak, 50% dece nije primio... 19%. 19%, izvinjavam se, dobro. 50 bi bilo previše. Strašno, dobro. Pogotovo što sad imamo poboljšanje u odnosu na onaj period kad se pričalo o MMR vakcini. 19% dece nije primilo sve vakcine i to se mahom, nažalost, odnosi na decu iz romske populacije koja i nisu redovna na tim kontrolama i koja negde i po tim evidencijama nije dobra evidencija uopšte. Znači, decu koju negde gubimo iz sistema, to grubo zvuči, ali je činjenica da je tako, da postaju nevidljiva. A šta može da se uradi po tom pitanju? Imajući u vidu da postaje ovde u Nišu makar nekoliko tih romskih organizacija, zbog čega se zapravo svi oni ne uvedu u nekakvu evidenciju? Nije sada problem samo matična knjiga rođenih romske dece, već i lične karte upravo njihovih roditelja. I zdravstvene knjižice. Proceni se da negde oko 30.000 ima Roma u Nišu, da ili ne, prema nezvaničnim informacijama. Tako bi trebalo. Ja imam. Negde oko 30.000. Tako. Dobro, nije pitanje za vas, ali upravo, postoji problem. Postoje romska udruženja koja upravo treba time da se bavi. Naprimjer, nešto što evo znam da imam u najavi za drugu nedelju decembra, da ćemo u okviru romskog centra, ja ispred Centra za socijalni rad i zdravstvene službe će biti neko, znači radit ćemo sa romskom populacijom pitanje vezano za rano stupanje u zajednice bračne, vanbračne. Znači, odlazimo u romski centar i radimo na priči, ne na predavanju, jer nije poenta da mi ispričamo teoriju i da je tu kraj. To treba da bude vrlo kratko neka priča o tome, primerena situaciji, jeziku, svemu što to podrazumeva. To je ono što ste rekli, kako komuniciramo sa nekim, mora da bude adekvatno. Ali dajemo priliku da pitaju, da kažu šta im to jesu problemi, šta to može konkretno da se reši na nivou, ja sad mogu da kažem, Centra za socijalni rad, a onda već dalje kako to ide. Ali to jesu stvari koje treba da se praktično dogovaraju i rešavaju. Ali jesu li ti maloletnički brakovi kod romske populacije tako učestali? Šta kaže statistika? Nekako ne govori se o tome previše u medijima. Koliko takvih brakova se sklopi na godišnjem nivou? Generalno nema mnogo brakova zvaničnih. Onda gde se uključuje Centar za socijalni rad i daje mišljenje o tome da li je postoji zrelost za stupanje u brak, toga nema mnogo. Ali u praksi, u stvarnom životu, ima mnogo toga da devojčice rano napuštaju školu, da 80% maltene devojčica ne završi osnovnu školu i to je onaj kult nevinosti što smo spomenuli, jer po njihovim nepisanim pravilima, ako ona uđe nevina u brak, onda je to nešto posebno, čak ima i
neke nadoknade, ne bih ja da o tome pričam, ali podrazumeva se koliko će dobiti nakita, šta već. To je nešto što sam ja ovako čula u nekom mom radu. Ne mogu da kažem da sam to i videla, ali da upravo zato se i priča o toj trgovini, o prodaji, zato što upravo to se... To se može svesti pod trgovinom ljudima, naravno, da ili ne? Naravno. Da, upravo to, je li tako? Zato i jeste ovaj zakon za koji sam vam rekla. Ne pričamo samo o bračnim zajednicama, nego pričamo i o vanbračnim zajednicama koje su mnogo češće, a manje ih imamo u zvaničnoj evidenciji. Da. E sada, imamo još par minuta do kraja naše emisije, pa žurim da vam postavim što više pitanja. Ovi nedavno održani oktobarski susreti u socijalnoj zaštiti su poslednji put bili također posvećeni nasilju nad decom. Naslov je Nasilje nad decom, reakcija sistema. Prethodne godine je izričita zabrana telesnog kažnjavanja dece, pozitivno roditeljstvo. I kada govorimo uopšte o nasilju, o vršnjačkom nasilju, zaista sve češće se otvara to pitanje u medijima zbog toga što je opšta percepcija da su nam deca sve nasilnija, da su agresivna, da su negde, stiče se utisak, izgubljena. Ranije je bio slučaj da je nasilje u školi bilo najčešće u srednjim školama. Sada se granica spušta i najčešće nasilje je između 6. i 8. razreda, odnosno u tim razredima, u 6., 7. i 8. i tako dalje. I čini se, evo, ovaj vaš naslov prvi je reakcija sistema, ali čini se zapravo da nemamo u ovom trenutku dobar odgovor kako bismo smanjili upravo te pojave, jer vidite vi šta se dešava na internetu, non stop se objavljaju upravo ti videoklipovi u kojima se deca međusobno tuku. I ono što je najgore, predugačko poslednje pitanje je da okolina odobra. Znači imate recimo tuču devojčica i imate situaciju da svi ostali učenici to gledaju, navijaju, odobravaju. To je negde krajnje zabrinjavajuće da druga deca ne reaguju na nasilje, da ga zaustave. Snimaju i dalje prosleđuju, umjesto da se dešava suprotno, da se reaguje. Da zaustave to, da. Da. Šta kažete? Upravo mi smo ove godine, znači bili su nam 25. oktobarski susret i jubilarni i ovo je četvrti put da se bavimo temom nasilja nad decom. I to sama ta činjenica govori o tome koliko je u stvari naša važna tema i upravo ovaj podnaslov reakcije sistema je nešto na čemu se trudimo da radimo preventivno, da budemo nekako primer dobre prakse, da uključujemo da, evo, na primer, naša saradnja sada sa SUP-om je stvarno na zavidnom nivou. I to je nešto što je itekako dalo rezultata, jer ja sam još od 2000. godine u priči o zaštiti od zlostavljanja, kada su formirani prvi timovi na nivou grada Niša za zaštitu deci, kada se radilo itekako dobro i mi imamo rezultate toga. Ali internet nasilje je nešto što se sada pojavljuje kao novi značajan problem, ogroman izazov, gde roditelji nisu dorasli tom znanju koje deca imaju vezano za korišćenje interneta, tako da je rizik ogroman šta to decu čeka sve u tom svetu, koji su izazovi, koje su to pretnje. Šta, oni zakazuju preko interneta i tuče i idu i uvrede preko interneta. Ja ono što pozdravljam, to je ova akcija koja ide na RTS-u svake večeri, onaj broj koji deca mogu da pozovu, bezbedan broj. Jeste to, eto, neki pomak, ali šta mi možemo da uradimo? Mi smo se time bavili i upravo je zaključak da treba edukovati roditelje, a to je negde ključna tačka kad pričamo, kaže, šta će mene neko da edukuje za roditeljstvo? Ali roditeljstvo se uči. Kao što se, pogotovo u ova današnja vremena, gde deca mnogo toga saznaju na mnogo ranijem uzrastu nego što je nekad bilo. Pa kad pričamo o tom roditeljstvu, onda pričamo i o tome
šta to treba roditelji da prate. Mi smo imali i oktobarske vezane za internet nasilje, time smo se bavili. Znači da se i roditelji edukuju u smislu šta to mogu da postave. Ja znam da može da se postavi, da se ograniči vreme, to sam eto saznala baveći se ovome, da detetu bude na primjer 2 sata dnevno dostupno. 1 sat da bude dostupno, da može da koristi, mimo toga ne više. A mi sad imamo situacije da im se kupuju oni pametni satovi, već kako se zovu, da bi dete moglo da se prati kao ono sigurnost je, a pri tome ga još više vezujemo za sat, za telefon, za neke stvari koje mu uskraćuju igru, pravo na igru. Da, imate i ovu situaciju, deca koja nose firmiranu garderobu, ovu drugu decu nazivaju fušerima. Mnogo pitanja smo mi ovdje otvorili, samo ako možemo da zaokružimo onu priču u vezi vršačkog nasilja u školama. Kako objašnjavate to? E sad, da li mislite da upravo ta deca koja su nasilna, model ponašanja nose iz kuće i da bi roditelji trebalo da utiču upravo na tu decu da se ne ponašaju tako ili je u njihovom slučaju ipak preveliki uticaj okoline? Jer očigledno ta deca koja rade nasilje imaju neku vrstu problema ako žele... ako se zapravo ističu u školi na takav način kao nasilnici. Ali nas brine i ova druga većina koja ćuti, da li su oni takav model ponašanja poneli iz kuće gdje roditelji na ulici tako okreću glavu kada vide recimo da neko nekog maltretira, ma kao krenuću glavu, ne želim da imam bilo šta sa tim, bolje kao da ne ulazim u to. Naravno, mnogo tu ima problema. Naravno da postoji transgeneracijski prenos nasilja, modela koji je u porodici. E sad, postoji opcija da dete postane žrtva nasilja ili da postane agresor, odnosno da bude izvršilac nasilja. Sad su tu i malo vremena imamo da bismo o tome pričali, ali je činjenica da je to tako. Ali ne možemo da kažemo da je samo sve iz porodice i uticaj sredine, uticaj vršnjaka. Danas je in biti antiheroj, odnosno isticati se u školi po nekim stvarima koje nekada nisu bile tako. Nekada je bilo dobro da si dobar učenik, da imaš primereno vladanje, a danas su junaci oni koji su agresivni, koji se suprotstavljaju nastavnicima. Uloga nastavnika je poljuljana. Njihova autoritet njihovim je oduzet nekim događanjem u društvu i ponašanjem roditelja koja prezaštićuju svoju decu i ne žele da vide gde je to u stvari suštinski uzrok nastanka nekog problema u školi. Jer nije poenta da se dete suprotstavi nastavniku i da ga vređa i šta smo već sve čitali u medijima, nego roditelji treba da iskomuniciraju, da budu u kontaktu, da se dobije obaveštenje o svom detetu. Postoji period kad je kontrola i tekako potrebna, a to je taj neki period od 5. do 8. razreda. Tada je potrebna kontrola, a ne samo verovanje, jer time uskraćujete mogućnost da vam izgovori laž, jer zna da ćete otići u školu. Sad su uvedeni elektronski dnevnici, ali nisam sigurna da će baš oni moći da zamene direktan kontakt sa razrednim starešinom, sa pedagogom, sa psihologom škole, jer tu je suština da roditelji ne prezaštićuju i da vide da je njegovo dete super, a da druga deca ne valje. Dobro, da zaokružimo ovaj naš današnji razgovor informacijom da istraživanje pokazuju da roditelji u proseku 10 minuta provedu sa detetom i tu se otvara pitanje da li je to dovoljno za kvalitetno roditeljstvo. Nikako, je li tako? A ja se iskreno nadam da ćemo ponovo otvoriti ovu temu, temu vršnjačkog nasilja, zato što je vrlo aktuelna i zato što stalno treba govoriti upravo o tom pozitivnom roditeljstvu i pozitivnom načinu ponašanja u školi. Jako je važno te teme i da batina nije iz raja i zašto. Tako da. Hvala vam puno, gospođo Budaš. Hvala vama, poštovani gledalci. Pratili ste emisiju Između redova. Prijatno.